Zdravo svima, moj današnji sagovornik je Lav Bratuš. Ćao Lave. Ćao tebi, ćao svima. Nalazimo se u Lavovom studiju za vežbanje, ja? Ovo je u stvari da. Privatni, ovaj tvoj mali ono... Igraonica, da. Iza nas je ova Yamaha Rock Tour Custom sa neviđenim dimenzijama ovim ogromnim. Imao sam ideju da počnem prvo nešto drugo da te pitam, ali sad moram prvo da te pitam Naravno. Kako si uopšte došao na ideju da imaš ovaj bubanj, da u stvari kupiš ovaj bubanj, pošto su dimenzije ogromne, 26 je bas bubanj i ne znam, ovo je 14. Od 8 do 18, da. Turbo sizes, to su najdublje, 8x8, 14x14, sve puta, isto. Nekoliko Doboša osmica, recording custom istina, neka šestica, 6,5, pa došlo je do toga tako što sam prvi bubanj koji sam imao je bio Amati. Neki onako simpatičan, lep, bež. Ili Takton, Amati? Amati. Onaj browncast. Ne, bio je krem boje. Krem. I imao je finish Sky, u stvari. To nije bio onaj wrap plastični, nego Sky. Kad bi ga odlepio, najobičniji Sky koji je spolja, pazi tu nebulozu, koji je spolja neke bež boje, krem kao boje, i to je to. I on je bio 12, 13, 16, 22, ili meni je dobro. Kasnije sam imao Signiju, premijer, koju moju voljenu i dragu od neke 90 i neke godine. I to sam i naručio spletom srećnih okolnosti koje sam imao, poznajući prave ljude na pravom mestu. Naručio u dimenzijama koje sam želeo, a to su bili 8x8, 10x8, 13x8 i 16x16. Jer sam morao da... Šta je to s osmicom što te toliko fascinira? Osmicu timpan sam jako volao, uvek, jer je tako veselo. Drugo, ja sam kao većina ljudi ovde, bubnjara, gledao onu Veklovu Back to Basics i taj zvuk te osmice, kako ona svira, peva i desetke, je nešto što mi je uvek bilo drago i vrlo bitno u zvuku bubnja. A onda i desetke, naravno, koja je upotrebljivija u širem broju situacija. A morao sam da imam i 16-icu, tada su većina setova bila ili 10, 12, 14, ili 12, 13, 16, ili kako god, ali ako počne od osmice, na neki racionalan broj timpana, ne može stići do 16, nego do 14-ice, koja je često i bila onaj rek tom, a ne bez nogu, i to mi je nekako jadnjikav uvek bilo. Mada je bila 90-ih moda ta, kao malo zasiromašnije, kao mounted tom 14-ica. I ja naručim tu Signiju 10, praktično 10, 13, 16, da bi imao lep broj koraka po 3 inča i da krenem od osmice do 16 da stignem, a da nemam 4-5 timpana, nego nešto što je kao razumno. Ipak je trebalo to zvučiti, nositi na koncert i tako dalje. I to su bili plitki timpani, 13x9, prilično plitak, i 22x18, naravno. I plitki Doboš, petica Signiju. To sam svirao, sviram i dalje dan danas. Taj bubanj je predivan. Predivan. A umeđu vremenu sam negde početkom 2000-ih nabavio i Greča, takođe poznajući prave ljude na pravom mestu. Predivnog Greča američkog. 8, 10, 12, 14, ali floor tom i taj 22 i Doboš šestica. I taj floor 14 je bio na nogama i stvarno je dobar. Bio praktično mu 16-ica ni ne treba. I to je to. I te sam bubnjeve ja svirao 20 godina, 30 godina, što na koncertima, na mnogo koncerata, na mnogo studijskih snimanja. I jer sam ja na 90% koncerata nosio komplet svoju opremu. Jako retko sam na onim rentalima ili čak i na festivalima imao sam tu privilegiju da budem dovoljno renomiran, da mi produkcija omogući da imam svoje mesto na bini gde montiram bubanj i to je to. Roadija, sve kako treba. Da bi u ovim godinama, sad si me pitao koje sam godište, 72. U ovim godinama, kao i svi mi, uđemo u tu neku krizu srednjih godina ili kako god. Uglavnom, ja ufiksiram da moram da imam Rock Tour Custom Yamahu. Uvijek sam ja volao Yamahe, ali nekako mi nije bila blizu. Recording Custom je bio divan, ali su ga svi imali. A nikad mi se nije sviđalo to nešto sad kao lepo je, high class, a svi ga imaju, automatski mi nekako gubi na
vrednosti. Signija mi je bila dobra jer je niko skoro nije imao, a stvarno raskošan bubanj i tako dalje. Međutim, onda ja ufiksiram predno dve, tri godine rock tour customa, po mogućstvu nekim rock dimenzijama, malo masnim, ovamo namo, i krenem da tražim po svetu. Nalazim sve i svašta. Da bi se u jednom momentu u Manchesteru, nadomak Manchestera, pojavio oglas na eBayu, gde stoji ovaj bubanj, i to baš malte ne onakav kakav sam hteo. Bio je 10, 12, 14, 10, 12, 14, 16 i 18 i 26-ica ovaj bas bubanj. I čak sam pomislio, znaš da ima ona fora kao pričaš nešto pred kompjuterom s nekim i za 5 minuta ti se to pojavi na kompjuteru kao neki oglas reklama. Ja sam mislio da neka fora i da je ko eBay ili neko čuo da ja primetio da to tražim i da je ovo neki ono fake fora. Kontaktiram ja tog čoveka, on kaže ima, i malo se popričam preko interneta, kaže bubanj je u top stanju, ja sam bio endorser 90-ih, imao sam 6 takvih kompleta. Neke sam prodao, bele, crvene, crne i one sparkle. A imam kao i osmicu i trinisticu, ako te interesuje. Rekao, pa što je nisi oglasio? Pa kao, ne znam, teo sam da uđe u neki kao set od 6, 7, ne znam, neka ne bude. Šta je ovo? Ispričam, on slika mi to. Kaže, evo imam i nove kofere, hard case, eno ih tamo. To se sve dobije za neke. Rekao, koliko bi ti to dao da ti ja sad ono... Da ne bidujem, nego kao ne biduj ti, pa kao vidjet ćemo. I ja to izbidujem, kupim. A se mnogo ljudi... Onako, nije mnogo, ali pritom kupim, nađem neki mi to donesu u špediteri iz Engleske, to mi stigne ovde na vrata. Ja sve vreme ne mogu da verujem šta se dešava i da li se to stvarno dešava, da će mi to stići, kako će, ko to, šta, da li je to stvarno tako kako jeste. Stigni mi bubanj, pritom do pre par godina 24-ka bas bubanj mi je bio nebulozno preko ovih 22-ke koje imam i Greča i Signije, koje su topli, jaki, topovi, ono, bukvalno, šta god možda zamisliš što je to, kao šta sa 26-icom, gde da montiram timpan? Šta da radim s timpanima 12x12, 14x14, šta se radi s dobošem 8 inča dubokim, to mi je bilo, ja sam uvijek panio doboš visoko, zbog glasnoće muzike da bi izlazio, zbog brzine onog rebounda i svega. Svirao rim shot sve vreme. Međutim, odjednom kako prođu godine, sve se okrene i sve što mi je nekad bilo dobro od 30 godina, sad mi je to onako već nezanimljivo, a zanimljivo mi je sve što mi nikad nije padalo na pamet. Stigne ovaj bubanj ovde, ja ga lepo montiram, očistim, stavim u nove kože i već 2 godine se svaki dan kad uđem ovde, samo mi se smeje brk i ne mogu da se naradujem. Kao dete, bukvalno. Znači, ne prolazi mi, nije ono kao, sad sam se navikao imam. Svaki put se ponovo obradujem što je tu i što je tako. I dalje Signiju nosim na koncerte, i dalje tu Greč, izvadim ih ponekad i ovde. Divno zvuče, prelepo zvuče, ali dečija radost potpuno. I ovo ti je za studiju, mislim za kao tu... Pa to mi tu stoji zato što su i velike dimenzije. Tu su i hard case-ovi za sve, novi. Za to nositi čoveče, mislim. Pa u kombi u kojem ja idem, ova 26-ica, ako idu pojačalo, bas pojačalo i ovo, malo bi problematičnije bila. Ali svirao sam u obližnjem, ovdje u Elektropioniru sam i svirao, to je to. I taj neki zvuk Yamahe nekako ostane u tom malom mozgu i stvarno postoji ta nijansa. Mislim, može svaki bubanj da se naštimo i slično i sve, ali ima neki catch tu koji pravi da je to, da mi je to baš super. Dobro, izgled je isto impresivan, mislim. Izgled je impresivan i način na koji to mora se montira zbog velikih dimenzija je Dobro, dobio si sve holdere, ti on poslao. I holdere sam dobio, te originali, sad po neke stavke sam ubacio, kasnije imam ove moje rekove, elektronce i tako dalje, ali bubanj je stigao, doboše i osmicu brasa, sad sam opsednut osmicama, dobrošimo, stiže mi i ovakav rock tour custom osmica za neki dan. Ova je recording custom. Sviš 26-ica? Ne, osmica doboš. A osmica doboš? Da, ali iz ova Breza Mahagoni. Ovo je osmica recording custom doboš, isto predivan drveni. I imam recording custom Messingani, taj doboš koji nosim na koncerte, malo je kao možda glasniji, ali... I dobro, uspio si sve od jednog tipa da dobiješ u stvari. Pa ne, doboše nisi. Ne, mislim na ovoj kao tomovi i sve. Tomovi s case-ovima.
sve od jednog tipa, doneli mi. Nije neki poznat kao bio endorser, nešto? Pitao sam ga, nije mi nešto ne odgovorio, onako, malo mi je konfuzno odgovarao. Aha, znači krio se, on ima neki... Ne znam da li se krio ili je irelevantno bilo, vi smo se dogovarali kako da mu pošaljem pare, otprilike to nešto. Da, znači... Ovamo, namo, posle, ne znam koji čovjek, ne. I kaže, Buban je kao, ja rekao, kakva je slika, ima neke ogrebotina ako ima oštećenja. Kaže, Buban je kao nov. Drugo, stojim i 15 godina u studiju u koferima, u sobi koja je 15 stepeni konstantno. Ove, i vidjet ćeš kao ništa, ne bih rekao, dobro. I to je tako došlo i od tada ja tu s tim ne izlazim iz ove sobe praktično. Mislim da nemam po neku obavezu još da bi uspeo da odsedim ono od jutra do mraka. I to je to. I noću, naravno. Da, super. Ajde, reci mi, da se vratimo malo nešto unazad, mislim ono kao da se vratimo dosta unazad. U stvari, ja tebe kad sam prvi put video, čuo za tebe ili upoznao ili već ne sjećam se, ono, to je bilo nešto, išao si kod Lazara Džamića, imaš neki band Fake Madonna's Underwear ili tako nešto. Da, to je znači, kad je to bilo, 90-ih neka godina? Početkom 90-ih. Da, početkom 90-ih, tako nešto. Možda, ne znam. To ti nije bio prvi bend ili jeste ili kako? To mi je bio prvi. Ja sam bubnjeve shvatio kako izgledaju izbliza kao instrument, možda tek sa jedno 16-17 godina, 18. Nikad nisam imao ideje uopšte. Tad si počeo da kao... Tad sam počeo da mi se to kao sviđa, ne znam. Čini mi se, to sad iz malog mozga, ali opet to je sve toliko davno bilo da... Čini mi se na onoj pesmi U2, In the Name of Love, ima onaj neki deo sa Dobošem, koji me u nekom momentu odradio na neku foru, ali taj kao prelaz, kao ulaz, pojavljaju se taj prelaz samo na Dobošu. Nešto, i to mi je toliko bilo moćno, i ona gitara na delayu, sve je cela ta ritmika, i nešto me tu onako, kao da je tad, možda i nije, ali tako mi deluje. I tek sa 17-18 godina sam ja počeo da uopšte da sviram, u stvari da se bavim tim. I to je odmah bio bubanj? Tako kao ništa. Ne, svirao sam nešto malo violinu u osnovnoj školi, priterali su me, deda mi je bio slikar i violinista, pa su me priterali i ja sam, to mi je teško bilo baš, onako, nisam sluhista, niti, a tako da, ono, agonica sa tim, nisam to kapirao uopšte, nije me mnogo interesovalo, evo, tu su mi violine, još uvijek vise. Super. I onda sam tako... Kako si izdržao, si išao u muzičko? I godinu, dve dana. Koji si išao u muzičko? Mokranjac i onda dođem na solfeđu, ja u osnovnoj školi, ono prvi, drugi razred, sve znam, najpametnije, ono dođem u muzičku školu, pored mene od tri po Simonutija, neka jedna čerka, druga, treća, oni sve znaju, ova lupa neki muzički diktat, ja ne kapiram uopšte šta, pušta neki metronom, daje početni ton na klaviru, onda diktira, ovi pišu note, ja reku šta je ovo. Šta bi ljudi radili? Šta je ovo? I kao, ne, potpuno kao neka obrnuta situacija od ove druge normalne škole, gde mi je sve manje više bilo jasno. I onako, jedva sam izdržao. Lakše mi je bilo na časovima violine, to je kao, ali jedva sam to izdržao malo i čim sam mogao da lupim sedno 8 godina šakom o stoje, kažem, neću da idem na violinu. A kamo li tek vežbanje, ono, kao u kući sediš, vežba, žulješ, ono, pa mislim. Da, znam. Ti je, znaš, da. To znam. Tako da mi je to, nije mi bilo interesantno, ali u jednom momentu, to s pubertetu, ili to oko 17-18 godina, se primim na bubnjevi i onda sam otišao s nekim drugarima u neku prostoriju, ono što se iznajmljuju, i seo za bubnjevi, već sam ja to onako gledao, sagledavao i znao na koji kola. Ja sam znao kola da vozim pre nego što sam seo uopšte u kola, jer sam razmišljao onako šta se tu tačno radi, procesirao i nekako došao do toga. Tako da sam ja već znao kako ću da otvaram kontru ili odem u neku prodavnicu. Bio sam u nekoj prodavnici gde su prodavali muzički instrumenti. Sad stoji kontra činela na stalku i ja kao to sad vidim izbliza i zgazim. Znaš, onda ishvatim kako to radi i onda razmišljam kako se to u stvari radi i gledam na televiziji, a jako je bilo malo tada, ne možda vidiš ništa na televiziji, kako se svira. Bila poneka emisija ona Love You Live na trećem kanalu, gde su bili neki koncertni snimci i onda tu sedim i gledam delić milisekundu kad se vidi bubnjar u nekom kadru, da vidim šta uopšte tu ima i šta se tu radi. Da, za razliku od danas kad svi... Danas ono sedneš na YouTube ima ono iz koje hoćeš perspektive, šta god. Strašno. Puta hiljadu, ono, od...
sa strane svih mogućih. Tako da sam tad počeo da sviram oko 17-18 godine, prilično kasno, baš ono. I onda sam gledao kako to da nadoknadim, išao kod Lazara Džamića u tu školu što je bilo u Božidarcu. Mislim, to su se, ono, video si bio neki oglas ili kako je to išlo? Ne mogu se sjetiti. Mislim da je bio oglas. Mislim da je bio oglas, pa kako bi drugačije. Nisam ja tad ni znao nikoga, ono, niko svirao. I ono, to si krenuo tako kao, ajde idem ja na časove. Pa, verovatno. Pravo ti kažem, to mi je u nekoj izmaglici. Kad sam gledao tvoj intervju sa Lazarom Džamićem, malo mi se razdanilo kako je to sve bilo, ali da, bilo, sećam se te prostorije dole gde je bila, gde je bila škola. Sećam se da sam ja kasnije tu nekako imao svoje bubnjeve i dolazio kao da vežbam malo. I onda posle Lazar prestao to da radi, kako je on ispričao, kod Igora smo onda išli kući, tu se nešto druže, ali to je već bilo onako više neko druženje, nisam ja to kao baš išao više u školu, tu niti šta, nego tako. Kupio. Koliko je dugo trajalo to? Niko me nije uzimao za, kao evo sad ti ideš u školu, nego tako tu sedim kao desi. Ono, prilike. Čini mi se. Ne znam ni koliko je trajalo. Baš ne znam, baš je davno bilo. Baš je davno bilo, a svirao sam s tim nekoliko godina, ne znam, stvarno. A svirao sam ovaj sa, mislim sa Igorom se vi znam, ono, posle za uvijek i sa Lazarom, ali to samo ta škola i koliko on u stanu svom držao te časove i to što se nešto vikendom skupljalo, to ne znam koliko je bilo. I trajalo, ali ovaj, sam išao kako sam. Nije, ja se sećam da kod Igora, ovaj, to, kod Igora kući je bilo ovaj, i Lazar je radio tu jedno vreme. Da, da, meni je to sve onako odbrkano. Ali ja sad imam onako u magli jedan trenutak kad ja nešto sam tu došao, ne znam iz kog razloga, da s nekim se vidim zbog nečega. I kao, ne znam, dve sobe neka... Da, sećaš se i demo je bio u jednoj sobici Buba, na njegova recording custom na bordu i kad je kupio. I, ovaj, i one dnevne sobe, sve to se sećam, ali ne mogu da setim kako smo tu, šta smo radili. Meni to izgleda kao da smo dolazili onako da se družimo, da. I to, gledam one što svira pokazuje, onda ja to kao treba da uvežbam ili ne znam šta, nikad ne uvežbam jer sam išao u školu na fakultet tad već, fakultet mi je bio ono, preobiman, taj arhitektonski, to je ono... Ti si završio znači arhitektonski fakultet? I to je ono, dan, po ceo dan su vežbe, ono, to je kao da ideš u neku osnovnu školu sa produženom nastavom, ono, od jutra do uveče, a onda uveče s kući da stignem da uradim šta treba, me, mislim, horor. I, ovaj, bilo je vjerovatno i nekih lakših fakulteta, sa manje tog zauzeća vremena. Sećam se da sam imao, i na probe sam išao nekoj pravo s faksa, sve s onom šinom, tad su, nije bilo kompjutera još, nego se crtalo, pa šina, tube, ono, s onim hamerima. To sad kod je neki drugi život, ono, kod da mi neko prepriča. I imao sam taj band Fake Madonna, Fake Madonna Sunderberg, sa svojim drugarom iz detinjstva Topom, Ivanom Topisirovićem, koji je svirao gitaru, Anina je pevala, jedna naša drugarica, još jedan Ivan svirao bas i neka naša drugarica Milja je bila kao menadžer, ona se tu bavila, gurala celu stvar. Već je ozbiljno. A to je bio noise band, onako naslonjen na neki Sonic Youth, na Dinosaur Junior, na tako neke bendove možda, Hisker D, sve muzika koja nije bila afirmativna u kontekstu sviranja bubnjeva. Zato što je se bazirala na strašno glasnim i noizičnim gitarama, a noizični podrazumeva jedan zid zvuka koji zasiti sve moguće frekvencije i bubanj tu jako teško ima šta, može šta da kaže, tu je više borba da se išta... I onda šta god ja vidim od tih vežbi i vidim negde kako sviraju, to sve bilo meni potpuno neprimenljivo u tom kontekstu. Nikakav double stroke roll, nikakvi ghost notes, nikakvi ništa. Meni je bilo dobačaj da dovoljno jako mogu da udarim, da napravim dovoljno veliku projekciju, da uopšte ja čujem šta tu sviram. I takvi konteksti su me pratili ovaj, kroz život i kasnije, ovaj, tako da... Tako da ovaj, mi je dugo trebalo da ono što je kao sviranje bubnjeva akademsko ili to neko učeno, da mogu uopšte da vidim šta bi ja s tim radio u kontekstu benda ili koncerta. Znači, skoro da nikakvih dodirnih tačaka nije bilo, niti je tu moglo šta da se primenjuje. Možda da sam tad već bio na nekom proficiency nivou mnogo višem, pa da kažeš, ali to kao neki početnik bubnjar koji uči rudimente i ne znam kakvu tehniku i dođe u bend gde se na 2-3 pojačala opanje tako da ovako vidim kako mi se digne na floor tomu koža i stoji ovako od bas frekvencije i snar se kako ne mora ni da pusti tom, kako uključi pojačao snar ured i krene da
da šušti neprekidno. Znači tu nema nikakvog responsa, nema nikakve finese, nema ničega, samo rim shot, ono koliko može da se da zavrišti, da odboš, da bi izašao i to je to. Kad si počeo u stvari da koristiš to nešto što si učio, mislim, te neke, da kažem sad, rudimente ili šta god to bilo, tu vrstu tehnike koja nije samo ono da ti zakucaš sad da dobiješ? Da, pa skoro nikad. Skoro nikad. Sad si počeo da vežbaš. Sad sam počeo da vežbam, da. Doći me do toga, ali oko 92. godine sam počeo da sviram u Darkwood Up bendu, koji je tad još bio, postojao tek par godina. I to je se dosta baziralo na vrlo glasnim gitarama, pogotovo u tom u početcima. I vremenom se malo brusila ta muzika i dolazila je dotle da neke finese, da to može. I posle, naravno, bilo prilike, ali opet ja nisam dovoljno vežbao da bi to bilo nešto briljantno. I čak mi je na neki način i sve vreme malo i žao što sam imao prilike da sviram velike bine, divne koncerte pred mnogo ljudi i još više ljudi i ovako i onako, a što nisam bio u nekom piku navežbanosti. Možda nisam i mogao to da... Pa vidi, ali ne znam, to je sad možda tvoja percepcija, znači percepcija, uvek je bilo... Da, onda dođe neko bilo, kaže, div, super znaš, si svira. Uvek je bilo onako kao, znaš, uvek je priča oko tebe bila kao lav super svira. Znaš kao, a ne u smislu kao sad on tu ne znam šta, kao da ti si sad Dave Beckle, ne u tom smislu, nego ono kao, uvek si svirao ono što treba da sviraš, to je uvek dobro zvučalo i uvek je bilo solidno. A mislim, to je u suštini ono kao, valjda, šta bubnjari treba da radi, ne, znaš, jer bio je taj period 90-ih, jel, Dave Eklu, kad je ovde, to sam baš pričao, mislim, to, ono, i sad, svi su hteli nešto da ne znam šta rade, da se pozabave tehnikom na taj način, ali neki ljudi nisu, ne, primjer, ti nisi taj. Pa ne da nisam hteo, meni je to bilo fascinantno, ali nisam mogao ja da dobacim do toga uopšte. U smislu kao nije ti bilo potrebno za bend? Ne, nisam znao kako, nisam znao kako, to koliko sam ja posvećivao vremena vežbanju, da bi došlo do toga da to što vežbam je upotrebljivo. Nisam video uopšte da to može se dogodi u nekom životnom ciklusu. Pre svega nisam dovoljno vežbao, to mi je na neki način i žao. Iz hiljadu razloga. Što fakultet, što ovo, što ono, što dosta koncerata, što dosta probi. Probe nisu vežbanje, se razumemo. Ja sam čak imao utisak da što više sviram proba sve gore, ili koncerata, sve gore sviram. Što više koncerata sviram, definitivno sve gore sviram. Jer sviram sve jedno isto, manje više. Pravio sam tu razlike, naravno, i ubacivo i šta ti ja znam. Ali sam čak shvatio da neke pesme koje sam smislio na neki meni lep način tada, da imaju nešto, neku nijansu, finesu, ovo, ono, posle 10 godina sviranja, ih uopšte ne sviram tako lepo kao tad, nešto mi čak ni ne ide, ne uspevam, onda kao daj da sednem, da provežem, da vidim kako sam ja osvirao pre 10 godina, ovako, a sad mi to nešto nije, tako da ima tih nekih vrzinih kola koje se dešavaju, ali definitivno, što se te neke tehnike tiče ili napredovanja kao svirača, mislim da koncerti ne moraju da pomognu u tome. Mogu da naprave da sedne to sve nekako bolje, ali... Ali dobro, ta tehnika koju... Mislim, svakako imaš neku tehniku, mislim, morao si vežbati nešto i tako. Ona ti je pomogla ipak da lakše sviraš to što šta god da si svirao. Pomogla mi. Da lakše sviram, pomogla mi je da mogu da imam sound koji bih hteo. Pomogla mi je pre svega, što primećujem ceo život u okolini, da ne slomim nikad ni jednu činelu. A vidim da ljudi to masovno lome. Da. To mi je onako, i to čak dobri bubnjari koji super sviraju i sve, pa ja ne znam šta, da ne slomim nikad palicu. Ma šta je problem, ja sam slomio u životu tako par činela, ali zato što sam imao neadekvatnu činelu svirci koju sam svirao. Znači ne možeš da imaš neku tin činelu ako sviraš nešto heavy. Možeš, ali malo laganije udariš. Da, ali te tera taj muzički fazon da... Ja sam tad imao baš tin, ja sam onog dark crash tinovi. I to mi je bilo to, predivne činele. Posle sam prešao na medium tin zbog sve većih prostora, da kažem, gde sam onako osetio da mi treba malo više metala, ali to je medium tin i malo veće, 18-ica, 16-ica i tako nešto. Ali
za to mi je pomogla tehnika. Pomogla mi je naravno da implementiram nekad neke nijansice, fore, nisto ni prelazi, nego više u ritmu neke detalje koji onda nekom mi se učini da je ja kao super sviram. A u stvari ja razmislim kako da sad u svemu ovome nešto uradim što će delovati da je super i meni pre svega da bude super, da me malo pokrene, da me ne bude zatupasto sve. I tako da sam veći deo života proveo između fakulteta, posla arhitektonskog i proba i koncerata i malo sam vežbao, nekako nisam ni nazivio. A kao sva gradska deca, nema se gde, odnosno retko ko je imao neku sobu kao što je ova. Morao sam da omatorim da bi mogao sebi da priuštim ovako nešto. I onda to neko vežbuckanje na nekom pedu kući, ono, i to uglavnom noću, sećam se, imao samo onaj gumeni pati ped što se razvuče. Mm. Ali to su na gajbi čuje ono kako hoćeš u noću, nego onda kao ne tepovi sitni i nešto sve kao da, znaš, da nešto se dešava. I tako prolazi vreme, ja sviram, izlazim na ono pred 50.000 ljudi, pred ovo, pred ono, a nije to nenavežba, ali mogao sam mnogo, mnogo više. Desi mi se pre 3 godine da povredim nogu na skijanju i jedno, 2-3 meseca nisam ne mogu ništa, ni da hodam, ni baš ono muka živa, baš jezivo, boli na sve strane. I da li u tom momentu se desi neki preokret, kako mi je to prošlo, ja sam dobio ogroman nagon da vežbam. Prvo da malo razradim nogu, pošto dugo nisam. A drugo, kao da sam tad osetio da to sve može da bude sad, pa više nikad. Odjednom, znaš, da neću moći sad, da mi se noga toliko sjebala da neću moći. Taj neki osjećaj da može da bude kraj svemu tome sviranju. I odjednom sam imao potrebu da nadomestim ceo život nevežbanja, nedovoljnog sviranja i svega. I ja sad sam u modu gde bi mogao i ovde sedim po 6 sati. Ono, shvatim da me kidaju leđa. Rekao, šta je ovo? A ja sedim 6 sati za vežbalicom. 6 sati. Ne znači da ja sad užasno dobro sviram, pošto je to sve zadnjih par godina. Ali tu čega sve ima. Pa drugo, na telefon mi sad stalno stižu one neke, kao predloške YouTube snimci, te ovaj bubnjar pokaže ovo, mene zaintrigira nešto, ili pokaže nešto drugo, ili ne znam, one, ima ih sad raznih, da ih sad ne nabrajam, neke fore, neke, sve i svašta, mislim sad, ono, ko bubnjar zna, od toga pola me, ono, jako zaintrigira, pa kao uvrstim, ono, 5-6 stvari, vežbam non stop, drugo, te stvari nisu ni lake, treba nedeljama i nedeljama, nikad ih ne navežbaš u stvari, ti samo pomalo, nekad se iznenadim, vidi ovo kao malo ipak bolje radi sad, a nekad imam osjećaj ovo nikad neću moći da primenim na bubnju, niti nigde, koliko sam daleko od toga da mi to legne u neki, međutim legne, posle nekoliko meseci, posle godinu, ima neki, na primer, ona vežba za singlove, gde kao ideš sa jednom rukom ta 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 ta, pa onda prebaciš na ovu drugu. To sam ja krenuo da vežbam, meni se činilo da ih bilo me onako bez veze. Baš bez veze, i to sam sporo vežbao, sve ja znam kako treba, sve znam zašto, nema, mislim, i grip i sve, nije da se razumem, ali znaš, ne. I tek sad sam, ono, prošle su 2 godine, možda da sam imao fazon ta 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 ta. I opet, nekad ni to neće, nekad mora se zagrejem, znaš, nije sve odmah, evo ga ovde, znaš, kao se uključili kameru, ovaj izuo, ono, bubanj, taj se, evo, dobro se zagreva i pritom dobro se zagreva zadnjih 30 godina svaki dan, po ceo dan, je. Da, to je to. I to je to. A i kako se zove, i non stop samo bi vežbo, i toliko ima toga i toliko me to, ono, inspiriši. Tako mi je žao što nisam ranije doživio taj klik, a opet, sad imam i više vremena i nekako mogu da žrtvujem druge stvari zbog toga. Ipak presediti 5-6 sati, 6-7 sati u igraonici je svojevrstan luksuz. Tako da, i onda još kako mi je ovo čedo stiglo. Da, super, nadoknadio si ono što si... Nisam nadoknadio, ali dobio sam taj neki, samo odjednom, i navuče se čovjek, baš je navlak. Ono. Sad prođe jedan dan, u stvari kad sam u Beogradu, ne može da prođe ni jedan dan da ja ne dođem, bar malo na pedu da vežbam, a malo je, sat, šta je sat vremena? Sat vremena, tek sam seo praktično. Tek drugi sat nešto krene da... Kad sam 3 sata, onda kao možda bi mogao malo na bubanj pa da se vratim, no. A mislim, ludilo.
to da je bilo kad sam imao 20 godina, kad sam imao 10, pa to bi, to bi bilo to. A ovo ovako je. Igramo se, ali je inspirativno i dobro je što na neku formu je dobro i navlaka je lepa. Ono, samo mi traži više. Kad odem na put, par dana, ovo, ono jedva čekam da se vratim i kao, ne nosim ono kao pad sad tamo da vežbam na 2-3 dana, ne znam. Ma dobro, da. Ali, ovaj, ali kad bi otišao na više, sigurno bi ponao. Koliko je trajao Darko Dab godina? Skoro 30 godina. I ti si skoro, nisi ti bio od samog početka, ne? Nisam bio prvi 2-3 godine. A prvi album nisi svirao? Svirao sam pola prvog albuma. Prvi album se sastojao od jedno 20 pesama, prilike, ove, od kojih je pola, ili tako, možda manje od pola, ne sjećam se, već svirao Miladin, Miško. Miško. Playboy, Miško. Playboy posle svirao, on je abdicirao, otišao svira Playboy i onda sam je... I drugu polovinu sam svirao ja. I posle toga sam sve svirao ja. Da, ali dobro, mislim, znači, čim si ti 30 godina bio tamo bendu, znači da ti to odgovaralo, mislim? Pa, jeste, naravno, mislim, neke, muzički, stvari, jo, no, neke stvari, na tom, to mislim. Je bio, nisam ja bio u tom bendu, to sam, to je bilo to, to sam da, bio to, ja. To, to, znači, identifikovao si se sa tom muzikom, sa cijelim tim fazonom, pa to, to kažem, mislim, ko bi negde sedao 30 godina... Da, nismo, da nismo dolazili na probe, kao, evo, sad imamo pesmu, neko je napravio pesmu, pa sad, evo, čujte i počujte, i onda šta bismo mogli, nego smo mi džemovali prvih 10 godina, smo svirali, pesme su nastajale ono kroz sviranje jednog istog sa nekim modifikacijama, onda nešto se neko nešto promeni, onda neko drugi, ali bukvalno taj neki džem, to se mesilo sve na probama kroz sviranje, bukvalno kroz sviranje, ne ono kao sad ćemo. Znači, nije bilo nikad ono kao ima neku ideju, pa sad donese vrlo drugima... Vrlo redko i to možda tek kasnije u početku. Iako je tako bilo, nije mi tako delovalo, jer to je od te ideje koje neko... Naravno, neko nešto počne na svira, da li je to ideja ili nije, ali od te ideje do kad nastane pesma, ode daleko, daleko baš. I to je proces koji je baš mnogo vremena oduzima. To. Možda zamisliš koliko treba se jedna pesma iskali, koliko tu proba i sati sviranja toga da se dođe do nečega i da kažemo, e sad ovaj deo bi možda mogli zapamtili pa bi bio dobar. I čekaj sad, ovaj, dobro, znači od 92. si u Darku Dabu bio, ali ti si taj Amati imao i u tom trenutku si imao taj Amati, jel tako? Imao sam na samom početku tog sviranja, mislim da sam signiju za 96. četvrte, pete, šeste, sedme. Ali ja se sećam, sećaš se onog, sećam se, imam sliku, u paviljonu Veljković. Imam sliku, sad skoro je neko izbacio sliku, jedna mi je na Facebooku. Da, slika, pa imamo video, video sam tu ja uspio da isprebacujem, ovaj, da... Imaš i video, da. Pa ja, jeste, video sam ga, tako je. Nego sam sad skoro video sliku na... Što je Džafa, on je imao video. Jeste. Pa poslao Paleo, to jest nije on imao, ja sam imao na VHS traci, pa su mi konvertovali, ovaj drugar mi je konvertovao to i onda sam poslao svima. I tu je bio taj Amati. Jeste. A ja sam ceo život bio uveren da je to Takton. Evo sad, hvala ti što si mi razjasnio. Ja se sjećam da je tebe on zvučao super. Odlično je zvučao, da. I uvek je bilo, Doboš nije bio Amati, bilo nešto drugo. Amati. Ja? Limen je onaj petic, da. Ništa. Ali imao se neki Sabian Chinela, nešto tako. Imao sam B8 Pro. B8 Pro, da. Dobro, to je bilo ono kufuzonu, wow. Ali taj bubanj, nekako ti si ga sredio da on tako da jeste, on je bio zvuči. do zadnjeg. Mislim, svi moji bubnjevi su sad, Signija je prešla 1000 koncerata, klubova, velikih bina, malih bina, pakovanja, raspakivanja, i greč isto. Oni nemaju ni jednu grebotinu. Taj ceo bubanj nema ovako da kreneš lupom da mu tražiš i bolje nego kad izaš iz radnje. Tako je bilo i sa Matin, pošto ja imam malo tu obsesivno-kompulzivnu notu. I moji roadie su bili žrtve toga. Ali se tačno je bilo sve sistematizovano, kako se šta raspakuje, kojim redom kako se pakuje, šta se kako stavlja, šta kako, da ne dođe do toga da on slučajno sad, niti bilo ko od tehničara Sabine, koji nisu moji rodi, može da pomaže tu u bilo čemu, jer to onda kreće haos. Znači, bio si onako tiranin? Da, nisam tiranin, ali sam onako to sve sredim u glavi. Koje je prosječno vreme kako jedan rodi mogu da izdrži? Prvi rodi mi je bio Mladojko. Mladojko je Bojan Garašević, on je sad na brodovima, već odavno radi na brodovima i to vrlo uspešno, ono, šefuje tamo svima, jer je prošao ozbiljan drill. Ali on je bio,
dobar nemac, da kažem, ili dobar materijal za tako nešto. I to se tačno znalo sve. I uvek sam nosio sve svoje mikrofone čak. Ne, da mi ne bi kačili sad koje kakve klempove drljali tamo gulili. I uopšte da iko ne prilazi, jer to je ono bio recept za katastrofu. I jeste, realno. A ovaj, i on izdržao dosta dugo, dok na kraju nije zamenio ga apostol. I on je sad još uvek moj rodi i to je to. Samo njih dvojica, nisam još imao. Nisam ni znao kako da nađem, trebalo mi nekada apostol, ne može to, trebalo mi nekada, morat ću se pozabaviti time i da nađem nekog omladinca koji je voljan. Da. Jer, a i bilo je tu dosta posla, Darku Dab pogotovo. Da. Ne kao, ne znam, sa Zdravkom Čolićem, ali sa Zdravkom Čolićem ni ne ide rodi. Da. Ali to mi je bilo čudno, ti neki veliki, veći bendovi, veće produkcije ovamo namo i onda nemaju rodi, a to je toliko bitno i zgodno i šta znam. I jeftino. Pa znaš šta je sad, fore je što ovaj, puno ovih bendova, ne znam, Tezga bendova... Ali Tezga bendovi ozbiljnije imaju rodije, jer moraju imaju, sam. Oni imaju rodije i to je ono, to je bukvalno ono kao fuzono, ja ne nosim bubanj, to kao rodije vozi. Ne, on dođe s baku i sve, da. Znači, trebalo je meni neko vreme da dovedem nivo rodija do toga, da kad završim svirku, da mogu da ustajem, da se okrenem i da se više za sobom ne okrenem, da sve bude spakovano da. Kako treba. Treba, naravno, vremena za to. Čak je Mladojko došao i u fazu par puta, nešto, neka duga putovanja, ovamo namo mrtvi i smlaćeni, da ja dođem na tonsku probu, da je on montirao komplet bubanj i da me pita je li dobro. I ja sam bio u fazonu, to je to, nisam čak. Ali opet sve u reku, sve u klempovima, sve ono, u memory lokovima, tako da ne može se mnogo, skoro ne može se pogreši i tako. Pa elem, taj Amati isto bio picnut, ja sam ga, on mi je tad stajao u sobi, ono, pored kreveta, i onda sam ga, na žalost, mog komšiluka svirao povremeno tu, i tako, nešto. Ne, srećam se da on dobro zvučao, znači, ja sam bio na fuzonu, koji ti je ovo bubanj, ti kao Amati, ja. Čak sam ga i nosio za to prvo snimanje tog Darku Daba, u studiju Akademija, nosio sam Amati, nekako je tamo bio neki Ludvig i nešto, nikad nisam to kapirao, pogotovo te stare bubnjeve. A drugo je relativno neiskusan mlad bubnjar i onda dođeš na neki drugačiji zvuk, drugačiji set, sve mi je onda drugo, ne mogu da... Sad bi mogao onda da se namestim bilo gde, ali tad mi je to bilo onako teško, baš inhibirajući. I onda sam volao da donesem svoj Amati koji mi je tačno takav kakav jeste, takav mu je odziv, ono, znam. Da, naviku si na to tvoje. Naviku si na to i tako. Ali hoću da kažem, čak i Amati može dobro da zvuči ako... Pa može, ako sa dobrim kožom. Namestiš dobro, sa dobrim kožom i dobro, ako znaš kako ćeš da sviraš. Da. Tako da, znaš, danas ima puno onih fazona kao jao, samo da kupim ovaj bubanj ili onaj bubanj i samo to kad kupim, onda sam ja ne znam što. A u stvari... Ne, znaš, dobro, mislim... Pa evo, spominjali smo Yamaha Stage Custom, koja je od početka do danas, ovaj, od breze komplet, meni je bubanj koji neverovatno dobro zvuči. Pritom košta, nov košta bez veze, nešto baš nije skup. I pored toga što sam na 90% koncerata nosio svoje bubnjeve, bilo je neki koncerata gde sam imao već taj neki rental, neke bubnjeve koji su bili tamo i često su bili stage customi, jer je bio zgodan i uvijek sam bio više nego zadovoljan tim bubnjevom. A, jeftini. A opet ima i još gorih bubnjeva koji sad dobrim kožama i lepo naštimovani mogu da budu okej. Okay. Činele ne. Činele moraju da budu. A ne, činele moraju da budu baš... Baš kako treba. Kako treba, inače su... Inače, ne možeš im pomoći ništa, a lošim bubnjima možeš ih namestiti, naštimovati. U kom trenutku se desio taj, da kažem, preokret, kad je Darku Dab postao malo više od samo nekog benda koji, eto, kao vežba, ima neke svoje stvari ili nije bitno sad prvu ploču ili šta ja znam. Jer Darko Dab postao ipak, i dan danas to je sad kultni bend kod nas, mislim, koji je izašao iz 90-ih i tako dalje. Nekoliko bendova iz 90-ih je dobilo taj kultni status. Ove, ne znam, recimo Darkwoodi, ne znam, Blockout, Orthodox Celts, ne znam, bio je tu Iceburn i tako, nekoliko bendova, mislim, koji sviraju svi sad različitu muziku, ali je, znaš, to su bendovi koji su u stvari ostavili tragade u 90-im i ne znam, 2000-im koje je ostavili. Da. Pa ja ne znam da se to ikad desio, da kažem, preokret Darku Dabom, jer od samog početka
je već postao neki dobar broj ljudi kojima je to bilo okej, okay, ti koncerti su uvijek bili puni i nije tu bilo mnogo koncerata, to se, ja sam, pre nego sam počeo sviram Darkwood Dub u bendu, bio slučajno na koncertu Darkwood Dub-a u KST-u unutra i bilo mi je stvarno onako okej, okay, svidalo mi se baš, a klub je bio pun ljudi krcat i svi su to voleli, već znali i šta ja znam, iako nije ni izašao ni jedan album, ja mislim da tada, sigurno i tako dalje. I kasnije kad sam počeo da sviram, svi su koncerti koje smo imali bili puni, traženi, očekivani i šta ja znam, samo se polako povećavao broj ljudi, odnosno dimenzija tih sala, nije više bio KST bašta za 1000 ljudi, nego, ili ne znam, 800 ljudi, nego je išlo na 1000, 1000 i nešto, gde je moglo, negde su, nije bilo takvih prostora, pa smo imali krcate koncerte ili po nekoliko dana u nekom prostoru, ali uvek je to bilo, i posle smo polako prešli na festival, dobijali, da kažem, ili smo i uvek imali neke bolje satnice na festivalima, možda i nispa, ja lupam ono da šta je bilo 95. 6. 8. 9. Malo je tu koncerata bilo, nije to tada bilo kao idemo, sve to je bilo možda desetak, 15 koncerata godišnju u Vrglave, ako i toliko. Tako ja. Tako malo, da. Malo neki Zagreb, malo Beograd, malo neki Niš, par puta, sećam se to, to su neki obskurniji prostori, neki alternativni klubovi za 200, 300, 100 ljudi, neke baštice, neke forice, ovamo, namo. Nekad neki domove omladine, nekad neki festivalčići i tako to. Ali nije toga bilo puno. Ipak je to bio alternativni bend, da kažem. I u jednom momentu je malo krenulo da naginja neku vrstu mainstreama, mada realno daleko od toga, jer niti je muzika pitka za širi broj ljudi, niti je naše izvođenje bilo tome prilagođeno i tako dalje, ali smo svirali posle toga po možda 20-ak, 30 koncerata do 60, 50-60 koncerata godišnje, najviše u nekom Zenitu, kad smo ono, zaredali razne festivale po regionu i tako dalje. Dobro, išli ste vi po celom regionu, pa i neke druge zemlje, verovatno. Jesmo, pa išli smo i u neke druge zemlje, Beč, London, ali ne često. Poljsku smo svirali jednom neku kao turneju, 3-4 grada, ali tamo to niko nije znao, to je bilo više kao... Kao egzotika došli su... Kao neka egzotika, dolazili su ovi što studiraju slavistiku i srpski jezik, aha, dolazili su neki naši. To nije bilo zasnovano na dijaspori, nikad nismo na polju svirali dijaspori, i dijaspora to nije ni kapirala nikad, ili ih je jako malo tih koji to tako. I eto. Ali, kako se zove... Ali smo radili stalno na tome, i na produkciji, i na zvuku benda i šta ja znam, i zato sam ja nosio stalno ono, demonstraciju sile od opreme, od bubnja, od elektronike, od svega. Uvijek je, odavno smo imali tonce, mislim da je možda među prvim bendovima, pogotovo iz te sfere, bio Darkwood Dub koji je promovisao instituciju tonca koji ide svuda. Prvo je to bio Branković, kasnije on sad radi s Bajagom i tako dalje. Kad Bajaga, Aca Lukas, lupam, Zdravko Čolić, odlaze na koncerte, nemaju tonca. Eto, ne znam, Željko Joksimo, neko ko proda stadion, ono, dolazi i radi mu ton, neko ko je, je tamo domaćin da poveže razglas i da proveri da li razglas radi. Ko je možda dobar tonac. Dobro, Zdravko Čolić ima i Aca Harimo radi, šta ja znam ko. Ali nije to uopšte bila praksa. Učestvovao. Mi smo tad shvatali da to bez toga nema smisla uopšte. Drugo, stalno smo trpali koje kakve fore i fazone što se tiče nekih tih pomagala, efekata, procesinga, ovamo, namo. Ja kasnije ovu elektroniku. Kada je to počelo? Najviše sam elektroniku ja krenuo da upražnjavam, odnosno da bukvalno koncert leže na tome, na neki način. Na ovom SPDSX u Rolandovom, kada je Vasil, kad više Vasil nije svirao s nama. Ostalo nam se samo... To je to godina? 2000 i... Pa možda pre desetak godina, ne znam tačno. 2000, da li sedma ili dvanesta ili... Kad ste vi prestali da radite kao band, mislim? Pre par godina. I tada već svirao je pre toga, bio je Jera gitarista, pa je on ispao iz benda, pa je bio neki klavijaturista Nikola. Jedno vreme i onda sam u jednom momentu u cajtnotu zvao Vasila, on je došao, pojavio se, znali smo se ovako,
naučio, imali smo ono kratko vreme pre neke dočeke nove godine i tako dalje, taj klavijatur. Da, to je bio čudan moment, kao odjednom kao Vasil svirao. Pa da, o, da ne, ovaj svirao klavijature, lepo je svirao, ali je bio nešto nepouzdano, odjednom je nestao, nešto otišao, šta ja znam. Mi imali zakazano to, a ti naši bookingi su bili stvarno, imali su težinu. Znači, bili su i relativno skupi i komplikovani i ovamo i namo. I nije bilo kao sad ćemo otkazati, ono, to nisu bile opcije. Zovnem ja Vasila, on bukvalno za 5 dana dođe, nauči sve. Odsvira sve, čovjek ono, i tako je ostalo do kraja, on je uvek šta god, nikad ne, uopšte nije bio iz tog nekog jazz fusion fazona, znači odmah je skapirao šta je okej, okay, šta nije okej, okay. Bez ikakve priče, bez ičega, čovjek što s toga tiče Superman, mislim u svakom smislu, i to je to, i svirao s nama dosta dugo, onda je posle bilo, imao je dosta svojih obaveza, raznih projekata ovamo namo, sve ređe i ređe, svirao neke veće koncerte, samo one festivale i tako to. I na kraju više i nije, jer smo mi suviše malih koncerata i manjih koncerata svirali bez njega i morali smo potpuno se rekalibrišemo, da sviramo bez klavijature, znači samo jedna gitara i bas. I onda si ubacio elektroniku. E, onda sam ubacio elektroniku, odnosno taj sampler, i njega sam iskoristio u do maksimuma, ja mislim, samo nisam video tera, on može da tera i video, to nisam radio jer nismo imali video, ali sve ostalo je bilo tu i to na vrlo složene i ovaj načine povezivo, osim i sve što ima kad sam već tu spravu pridružio i u nju stavio sekvence i perkašena i klavijatura raznih i tih nekih zvukova i farbi koje idu i podeljeno po refrenima i podeljeno po promenama akorda. Bilo je pesama gde sam ja morao da menjam akorde u toku refrena, imam tri promene koje ne idu na krug, nego idu na krug i na tri kruga, pa na tri kruga. Nešto što mi je bilo, sviram tu pesmu recimo 10 godina već, sad odjednom ja refren teče takav kakav je, sad odjednom u refrenu imam po tri promene na nekim mestima na kojima nikad ne bi, koje ja sad moram da sviram levom rukom, da menjam i tako dalje. A dobro, to je interesantno. Jako interesantno, čak sam se naložio sam se na to, zato što mi taman ovo već bilo malo dosadilo. Mislim, sve isto, mi manje više istih 20-30 pesama smo svirali sve to vreme, koje su bile zgodne za koncerte, a svirali smo ih po 15, znači nisu sve pesme ni išle, neke su bile zanovetne za pevanje, neke su ovako bez veze zvučale, neke smo izgustirali i tako. I onda mi je bilo to zanimljivo zato što sam morao da sviram te neke druge instrumente ili sekvence, znači skupove instrumenta sekvencirane po padovima ili i odvojene nekada. To je onako baš jedna šuma ono stvari koje se tu dešavala, međutim sve sam to naučio i to je išlo bez greške. Sam sam ja tu stvari inicirao na neki način da ne bi morali još jednog člana benda da vodimo. To su uglavnom bile elektronski zvuci nekakvih klavijatura ili nekih tepiha i nečega koje smo poskidali s albuma ili snimili za tu potrebu ponovo. I onda sam ja to sve poslagao, koji pad, koji gas i kad prelazim s refrena na strofu nazad, da li će mi ovaj pad ugasiti taj refren, da li će mi ugasiti sve iz refrena ili će ostati perkašan ispod, a samo harmonijski deo, pa onda kako to sve ide u mikser na 4 izlaza, jedni izlazi su za percussion, jedni su za te, da kažem, klavijature, uslovno rečeno, jedni izlazi su za trigere, pošto kad već imam sve to, zakačio sam triger na bas bubanj, zakačio sam triger na doboš, dodao još jedan pad kao elektronski doboš sa mešom i dodao ovaj još jedan kao bar gumeni, no. I onda sam na sve strane mogao, i to mi je trebalo u stvari da bi, jer su nekad neke promene, ne mogu sve na levu ruku, da. Mora bi neke, mada sam dosta pesama, mora da izmenim te neke prelaze ili krajeve, da bi oslobodio levu ruku da to uradim. Pa sam imao dole 3 foot switcha, pedale, one bosove male vezane, da jedna mi je gasila sve kad se završi pesma. Ja kad udarim zadnji channel, ne zatvorim hi-hat, nego moram tom nogom da ugasim komplet sekvencu, jer nekad ide po 5-6 trackova sa toga i ne mogu ih ja sad sve brzo palicom pogasiti. I tako, i ta igranka je bila, onda triggerovani zvuci, bas, bubnja, doboša, koje kakvih efekata. Već imao sam neku pesmu Elektropionir koju sam ranije svirao, kao nekim bas rolom sam imitirao nešto tr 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 tr. I to sad zavisnosti od zvuka i od svega, nekad taj bas rol u celom onom mlaćenju i sviranju ne može lepo da izađe, zavisi kako namesti sound na dobošu i tako dalje. I onda sam napravio na jednom padu, snimio sam elektronski
dobuš, tr, tr, sve sa dilemom, ono, i udarim to, on uradi tr, tr. A opet imam i pad dole koji isti taj zvuk ima, ovaj lepi pad, ovaj sa mešom, gde mogu i sam to da uradim ako hoću. I, ovaj, i onda tako zavisi mi šta je kako. Jednom je čak i, čak mi je bila backup, bas buben sam s njim pustio po svim pesmama koje imaju onaj tuc, tu kao, nogu kao dance, mislim, onaj bas buben, zato što sam povredio koleno, imao neki, baš ozbiljnu povredu kolena na skijanju, neku nebulozu i, ovaj, i imao neki koncert na Adihui, neki veliki, neki festival Supernatura, ali to je bilo glupo da otkažemo sada, ja sam shvatio da ne mogu, agonija je bila baš, i napravio sam backup da mogu da pustim tu nogu, a da dosviravam rukama, mislim, to je bilo, na kraju to nisam koristio, ali sam napravio, jer... Dobro, to je skoro bilo taj Supernatural, pre par godina. Bilo je tih Supernaturala više, pa da, ovaj je bio pre 3 godine, možda, taj poslednji na kojem smo svirali, ili na kom je bila ta situacija, gde sam, ovaj, dolazi na probe da probam, ono, bukvalno posle 5 minuta ne mogu ono nogu da maknem. A kako pole, ti sad misliš sa kolanom? I da, nikad mi to nije više bilo dobro. Zašto ja imam neki problem s kolanom, imam s leđima i tako? Nemaš neki problema s leđima i to ili nešto? Pa, bulucka ima leđa, ali ono, sedenje. Jer, sad gledam, moj bubanj, znaš, dosta je to nisko, sve je prilično visoko i ne smeta ti to, jer uglavnom su ljudi, ono, kao, i ja takođe, ovaj, spustili vremenom, ono, činele, tomove, znaš, kao u fazonu, nije rajd više ovde, sad je ovde, znaš, mislim i po svetu se... Ne, bubanj je bio, signija mi je bila i ovi bubnjeni su bili spušteni svi, plitki, ravni, ja sam čak imao trip, na početku su mi bili skroz ravni timpani, ne znam kako sam do toga došao, ali ovaj, bukvalno kako je doboš ravan, tako i ovo, kad vidim timpane nagnute, to mi je bilo kao neki narodnjaci u nekoj svadbi, ne, kao klinac, znaš šta. Dosta sam ja bio vezan za te neke... Odnosno, gonjen sam bio tim nekim predpercepcijama stvari. Naprimjer, nikad nisam volao bubanj koji ima 2 timpana gore i to je to. Znači, ili da ima 3, ili da ima 1. Ovo 2 mi je bilo nešto obično i bez veze i kao za svakog, ono, malo te nekad vidiš snimak iz nekog šatora, ne znam, tad ta ima 2 i svira nešto, ono, i tako, stalno sam imao to. Onda timpani kao stoje krivo, ono je bilo, nego ovako ih stavim ravno. I kao tehnika na dobošu je ravno, takva je tehnika na timpanu. Ali čak lepo bilo da timpan stoji ovako gore, malo moćnije izgleda bubenj. Onda je ti sad ovati, ima onaj Mark Bordin, kasnije sam video iz Fate No More-a. Kasnije, mislim, ništa nisam ni vidio kao 90-ih godina, ono, ništa. I, ne, ove, Mark Bordin je imao taj ravno, to je onaj, onda... onaj sada, nažalost, sada je pokojni od pre godinu ili nešto više dana, ovaj, onaj Pat Torpy što je svirao u Mr. Big. A, jeste i on, da. On ima sve onako ravno. Ali mislim da njemu to niže stavio. Ali bilo, da, Mike Bordin ima. I meni to uvek izgledalo nezgodno i ja mislim da ja tako ne mogu sviram nikako. Da, e, ja sam tako svirao, ali naravno nije tu bilo nekog sviranja, Bog zna kakvog. Tu se žrtvuju fraze zbog izgleda, odnosno tog nekog statementa. I sve vreme sam ja tim nekim setupom imao neki statement, mislim, bar u svojoj glavi, to je moralo da bude tako ili nikako. Misliš da je to u stvari imalo ikakve logike, mislim, ikakve veze s bilo čime ili to bilo samo tebi, ovaj... Pa to je dovoljno, samo je meni bitno. Mm-hmm. Jer ako je meni, onda ja na taj način kroz to, ako meni to ne valja, meni se onda to ni ne radi. Znači onda je to u stvari kompletno tvoje, nije samo sviranje, nego sve što se to dešava, to je, to si ti. U tom trenutku, jer evo i... Rupa na bas bubnje, ovo prvi bubanj koji ima rupa na bas bubnje, ovo mi je bilo ko šta će ovo, kao. Mm-hmm. E sad, kako prošlo vreme, sad može i ovo sve, ali to je 35 godina kasnije. Pa dobro, ne, menjuju se stvari, nego baš mi je interesantno... Ne, tad sve sam tačno znao kako sve, šta može, i to je vrlo mali broj, i u svemu, vrlo mali broj opcija postoji koje su okej, okay, sve ostalo, nisam ja, ne. Da. Ali za sve vreme trajanja Darku Daba, tih 30 i... koliko, 30. godina. Nisi imao druge projekte, naprimjer, znaš ono kao sviraš sa još nekim povremeno ili nešto, šta si radio, da li si radio, ili samo to je bilo to? Svirao sam jedno vreme s Dragoljubom, ono, 96. smo se, znaš da on je ono, njegovo bubnjsko. Da, to se sećam, da. E, tad je to je počelo tako što smo se nekako navatali, on me našao i onda smo nas dvojica seli u Domu omladine, sam ja nekako imao neku prostoriju. U stvari Darkwoodi su imali, a i ovdje sam imao neku drugu, ne sjećam se da tačno, stavili dvoje bubnjeva i kao smislili, on je tu nešto smišljao i ja pomagao, smislili taj neki kao program, repertoar, kao neki koncert koji je više kao konceptualni, kao neki performans, manje to neko muziciranje. I ovaj, koristili smo bubnjeve, ali
i tu to što sviranje bubnjeva čini sviranje bubnjeva je bilo manje više nepoželjno. Trebalo je sve da izgleda više nekako naturalizovano, banalnije i fraziranje da bude malo arhaičnije, a ne zasnovano na nekom modernom sviranju seta bubnjeva, da kažem. I pridružili su nam se dvoje, Ica i Maša, koji su svirali u Daraljke, mladići devojka. Oni su svirali u Daraljke na školi u nekoj muzičkoj i stajali su pored nas i svirali. Mi smo tada dosta toga svirali, tih koncerata. To je nešto početkom, ne znam ni kada je to bilo. 96. 7. pa onda 8. 9. do 2000 i neke. Po kojekakvim pozorištima, domovima kulture, raznim stvarima. I kasnije je to prerastalo, onda on krenuo da dovlači do Bošare i razne stvari. Imali smo dva puta koncert u Sava centru, ozbiljno producirane sa kravama na bini, sa nekim... Krava iz PKB-a su doveli kravu, krava je došla u binu Sava centra. Ja izlazim na binu i krećem da sviram to što krećem da sviram. I jednom krene nešto da mi smrdi strašno na govno. Zaboravim da je krava tamo u mraku iza, sve sa onim vodičem krave iz PKB, iz poljoprivrednog. Ja i to onako ljud zapah, znaš, ono kada se rekao, šta je sad ovo? I onda shvatim, posle par minuta se krava istovarila tu u tom momentu. Jebi ga, drugo je krenuo koncert, možda je to ona malo cimnula. Pa su bile neke video projekcije velike, pa neke rušenja kuća, neke makete, plesači, igrači, gosti, to je ono bilo na široko. Tad je on to volao da baš začini i da taj neki svoj pozorišni aspekt ličnosti demonstrira i tako. I to sam svirao neko vreme, onda sam malo odustao posle nekog, možda početkom 2001. 2002. već mi je bilo dosta. Nije se tu dalje menjalo, ništa nije se nagrađivalo, a vala smo se nasvirali. I onda sam kasnije, s vremena na vreme, kad je neki event, nešto on me zovne pa se pridružim, ali nisam posle toga više to. I ne znam da li sam svirao još nešto. Ništa bitno da sad mogu se... Ali pošto si arhitekturu završio, znači ti si, to je tvoj u stvari... To je tvoj poziv, jel? Mislim, onda si to... Meni nekako deluje da nemam poziv. da, ali čekaj, mislim, jesi baviš ti arhitekturom van bubnjeva, mislim, to da, je da, nešto da, što da, radiš ili šta? Kao... Bavio sam se time od uvek. Nisam se nikad zaposlio kao arhitekta u nekom birovu i to mi je opet... Pa šta, jesi radio kao freelancer ili... Samo kao freelancer, da. Došto neku firmu ili... Pa imao sam i firmu koja ono, firma služi samo za naplatu. Da, pa naravno. Firma kao firma. Ništa, ali freelance, da. Pa onda to u stvari... Znaš sad... Manji projekti, neke zgrade, kuće, enterijeri razni, veći, manji, firmi. A kako si još u... Evo, Sky Music, na primjer, sam radio enterijer. I Miki, još onoma, apropo ovog Greča, pošto je Sky Music tada vozio Greča. I radio sam celu tu prodavnicu, ono kada je bilo u McKenzie-u i gore kancelarije. To s Mikijem je vazda bilo, ono, tu uvijek ima nešto. Pa njegov stan, pa ovo, pa ono. I onda između ostalog sam dobio Greča u kompenzaciju. Odnosno, mogao sam da, ako hoću, da uzmem i to i da naručim i onda sam naručio tog tamo. Ali sad ovako jedna stvar, pošto, ok, ja sam rekao da je Darkwood spada u kultne bendove i tako dalje. Međutim, ok, to je neki broj svirki koji je bio, kažeš, od 15 do, ne znam, pa, 30 kad ste ne, bili, preko 50, 60 i tako dalje. Finansijski gledano, da li je tebi u stvari to što se arhitekturom ili projektovanje, ili kako da je baviš, ipak financijski sigurnija stvar nego što je bio bend, ili je bend... Nikad to nisam mogao da kažem precizno. Često su me to pitali, ne znam kog razloga, ali nikad nisam uspeo da saznam koliko sam zaradio od benda, koliko sam zaradio od arhitekture. Zato što je inače od muzike teško živjeti, mislim, da god okreneš. Ali pazi, koncerti Darkwood Abba su bili relativno dobro plaćeni, mislim, imali smo neki renome i nisu to bile baš sitne pare. Opet, s obzirom da ih nije bilo mnogo, u nekom momentu sam sagledao da je to možda bila, da sam mogao prosečno godišnje od toga da zaradim kao neku možda platu nekog, ne znam, nekog onako
neko ko radi u prodavnici, neko onako prosečnu platu. Kad bi razbio na mjesec. Kad bi razbio na mjesec, koliko sam te godine, na primjer, zaradio toga i svega. Znači, nije, moglo je možda da se, mali broj, verovatno, bendova, skoro niko nije mogao. Interesantno. Moglo je se preživjeti, ali neko je nisko. Zato što ovi, ne znam, ostali ljudi iz benda, ili su oni isto imali neke druge kako ove, akcije, kako poslove i tako da. Zašto, znam da u Blockoutu, mislim, je to ono, svako radio nešto drugo. Malo, da, ne? Da. Ovde kako ove, ko? Sa Jackcem kad sam pričao, znaš, ono, isto i on ima druge kao, znaš, ono, stvari. Da. Uvek je, i uvek je ista priča kao, jeste to sve kao bend i tako da, ili kao kad razbiješ, to je onako jedno kao, znaš, neka plata. Mi nikad nismo napravili svoj koncert na kome smo prodali 10.000 karata. Da. Jer da, mislim, nema 10.000, da. I da ih ima, to možda bude jednom, ali nismo, nikad. Uvek su koncerti bili, do neki maksimum je bio 3.500-4.000 karata. U skladu sa tim, to je to. Koliko je Kelti ili bilo koji bend. Tržište je tako. Mislim, a opet onda imaš drugi bend koji proda 90.000 karata na Marakani, ali to nije bend. To su muzičari dobili po 500 evra. Da. Aha, pare ostale idu kome treba i koriste se za šta već treba dalje. Promocije, spotove, produkcije, to se. Oni kupuju studije. Mi nismo plaćali studiju jer smo pravili svoje, imali, nismo. Ali to su neuporedive stvari. To je... Da. A kako si ušao u ceo ovaj fazon sa, uvek držiš neki, ili mislim sa nekim radiš, ili si vlasnik, suvlasnik kluba, ili... Pa ne uvek. Ili... mislim da klub, menadžer, da kažem, Darko Daba i naš kao prijatelj i saradnik dugogodišnji Peđa je imao izdavačku kuću i odličan krčak i menadžerisao ili da kažem organizovao razne bendove, te alternativne scene. Mm-hmm. Da tako se izrazim. I mi smo ono, se družili, blisko sarađivali. U jednom momentu je i on hteo da napravim klub, i ja. I napravili smo klub, Gun. Mm-hmm. I to je tako funkcionalno. Da, mislim da to bilo 2007. 8. 9. tako nešto. Nije to od uvek. Mm-hmm. I onda je taj klub trajao neko vreme, pa smo prešli na miksalište. Pa se vratili u taj prostor Gun kluba još neko vreme i onda prešli sve to preneli ovde u Veliki Pionir. Njemu je to trebalo zato što je imao bendove s kojima je sarađivao, radio je booking svega i svačega i zgodno mu je bilo da ima i svoj prostor, da ne mora da iznajmlja Dom omladine, neke klube, šta ja znam. Meni je to isto bilo zanimljivo u nekom momentu, pogotovo kao freelancer, jer to i s arhitekturom, nikad ne znaš, nešto nekad naleti, nekad bude previše, nekad bude premalo. Nekad se čovjek ulenji, nekad, znaš i to je. Isto i ovo s koncertima, kao ima koncerata, nekad ih ima više, nekad ih ima manje, nekad ih ima baš puno. Nekad su jako lepo plaćeni, nekad su takvi da moramo prilagodimo cenu da bi se dešavali. I to je ono. I onda i taj klub smo imali, meni je to bilo okej, zanimljivo jedno vreme. Mislim i sad mi je zanimljivo, imamo sad taj Elektro Pionir, ali to je već ide po nekoj kolotečini. A se zove Elektro Pionir zbog albuma ili... Pa, tu imamo još par partnera koji su tu i bukvalno nekoliko dana pred otvaranje kluba niko još nije smislio ime. Gun klub nam isto neko smislio ime od drugara u kafiću, zezali kao lupetali šta bi moglo. Ima Gun klub, ono neki band jedan koji je kao okej, bio u celom kontekstu, a u stvari je klub bio u Streljani, gde se preko dana baš bazre i onda kao... A ovo nismo smislili i onda je naš partner i drugar Ivan Lončarević u jednom momentu rekao, to vada misleći, pošto sam ja tu kao isto suvlasnik, sve vreme mu je delovalo da je okej da se na tu vodenicu gurne i kao možda da se zove Elektro Pionir i kao ajte. Cool. Ovi iz benda su se slovali, pitao sam ih kao da je okej. Me ja nisam znao, meni to čak i nije bilo toliko okej, nisam volao toliko baš da tako mešam te stvari, ali u tom momentu ono prolazi, ja tamo kao arhitekta sastavljam klub, otvara se za 5 dana, meni još ono krši lom majstora, ne, ovih ima, ovih nema, ovog nema, to je sve naš, na, ta akcija. Zuji mi u glavi, ono, vrti mi se u glavi od svega i svačega, zadnji mi je kako će zove, i uopšte to u tom momentu nije bio moj deo posla, ja sam bio pre opterećen ovim tim izvođačko-organizacijalnim radovima na izgradnji kluba i infrastrukturi i šta ja znam, a ovaj kreativni deo, ko će da nastupa, kad će, šta će, program, ovo, onda samo su mi ispostavili kao prvi
ide 17. 18. 19. Ja kao, trebao bi mi još jedno mjesec dana da završim, a imam još nedjelju dana, ali kao može, sve može. I onda završili smo i to je to. Napravili. Par noći. Super, šta sad sviraš, s kim sad sviraš? Sad sviram sa Viklerom. Đorđe Miljenović je napravio pre par godina neka dva super albuma. U nekom kao western rock, blues rock ili kakav god fazonu. I ovaj, tu sviram, i to je baš dobro. Jeste ti svirao albume ili si... Nisam albume, niko nije ni svirao. To, aha, je, sve sam to je sve pravio sam. Nešto možda svirao nekim elektroncima kod MKDSL, ali onako, znaš, malo kao svira, pa onda oni to namesto u kompjuteru. Mada deluje, zvuči, zvuči, ne zvuči kao programming neki nešto. Ali su to napravio sam i svira Janku iz Hande Kođe Nebojše gitaru, svira Mika klavijature, Ćole gitaru i tako. Ali dobar bend i dobre pesme. Mislim, Vikler ovo je sve što napravi bude baš dobro, a ovde na koncertima bilo gde svi plaču, pevaju, seku se odmah od prvog dana, svi sve znaju tekstove. Čak mi je najslađe kad ima tu dosta teksta, pa nekad on malo zaboravi ili se zabaguje, a ovi u prvim redovima vezu, sve znaju napamet. E, ali to ti je sad svirački drugačije nego... Drugačije, pa mislim drugačije, to je neki da kao... Imaš malo više akcije? Malo manje. Malo manje. Još kad smo pričali, kad me on pitao da sviram i kao, ali, nema prelaza, nema ničega, samo drž, grš, drž, grš, tako može, odlično, još lakše. Elektroniku ništa ne koristiš? Ne. Znači... Mogao bi i teranga da mogli bi da popravimo neke stvari, ali za sad je to baš onako roots, kao kafanski, ono, američki roadhouse band na tom nivou, sve je to tako. Ima klavijaturu. Čekaj, nema prelaza, bukvalno nema prelaza. Ne, ima naravno prelaza, ali nema kićenja, nema ničega, sve onako prelaze samo tu gde treba da dođe zbog nečega, a ostalo je kao neki shuffle, blues, rock, uslovno rečeno je shuffle, skriveni, nema cunckant, ali tu je negdje. Tu je u tom kontekstu, da. Ali baš je dobro, i tekstovi su dobri, i sve. I lepo ideja sad, apropo kluba, pošto sam i sa Peđom Darkwooda mnogo godina ja praktično organizovao tu koncert, odnosno Peđa napravio neki booking, ali on ne ide s nama na koncerte i zbog mesta u kombiju i šta će nam i ide, znaš, nego sam tu malo ja da propratim celu tu tur, kako se to zove, kao tur menadžer, a i u klubu isto sam, to mi sve ono lako, sve jasno odavno i ovde s Viklerom isto se ja zabavljam time. Organizacijom toga i to ide isto okej. Okay. Pa dobro, voliš ti to? Pa volim, lakše mi je da ja to sve završim nego neki. Jer pod jedan, na binu izlazi dvoje gitarista, pevač i ne znam, klavijaturista. Oni svi imaju po jednu gitaru, da su ponovi pojačalo, da nisu. Pevač, ništa nije ni ponovo, ima taj neki mikrofon i koji mu daju tamo. Ja nosim mikrofone, bubanj, tepih, pedalu, stolicu, stalke, činele, roadija, vozim kombi, stavljam kombi. Znači ja moram da znam gde ću doći, kako ću parkirati kombi, gde ću istovariti, gde ću utovariti. A ti i voziš? Pa i vozim, lakše mi je tako, ako mi dosadno sedim u kombi, a i najbolje ovo mesto nazad, a volim ja da vozim, imam ja taj isto kola, motori i to sve. Dobro, ali to je sada za razliku od Darko... I Darko je sam vozio, i to se vozim. Pa boga mi, bar jednu zadnjih 10, 7, 8, 9, 10 godina, ne znam. Lošno ti ja to s vremenom, nešto bude pre 2 godine, meni čini da bilo pre 10, a nešto bilo pre 15 godina, meni čini da bilo prošle godine. Ali sreće ima ljudi koji znaju pa me podsete. Mislim da vozim bar od 2012. 10. nešto tako, zadnjih. I okej mi to, ne zamara me. Jedno vreme, puno sam ja vozio inače, kao mali, mladi i tako dalje, i onda imao sam jedan kratak period gde nisam mogao da vidim više put ni ništa i voleo sam malo da me voze, ali to brzo prošlo i sad više volim da ja vozim. Drugo, ima više mesta u kombiju, najbolje je mesto tu gde se sedi za vozačom, akcija se podiže, kombi je super. Super ide, super, sve radi se. Kombi rentate ili što? Rentamo, ali to je jedan taj, jedni ti isti, nekoliko kombija.
I, i koje mnogo volim, nekako mi baš leže, baš mi prijatno ih vozi. I mnogo su bolji od, većina kola. I pa dobro, super čovječ. Vlasnik kluba, bubnjar, vozač, arhitekta, tour menadžer. Tour menadžer. I svašta još, a ništa od svega. A ništa od svega toga. Znači evo sada me pitaš šta si, čim si ti baviš? Nemam pojma. Ja bih rekao ničim. A dobro, ipak... Pa meni tako deluje, da. Meni dobro, tako ali slobodan si čovjek, to je isto. Da. Ono, sve je freelance. Skupa je ta sloboda, ali nemam opciju za sada ali, drugu. Ali je dobro isto. I još, tako. Da. Super, hvala ti Lave puno na, ovoj priči. Hvala tebi što si svratio. Da. U moj skromni dom. Skromni. Da. Ok, super, hvala ti. Ćao svima.